Mali. Šta je danas? Osmina. Šta je to? Međunarodni praznik žena. Šta ti trebaš da uradiš danas? Da nešto pokažem mami i sestri. S obzirom da je rat, ne možemo imati nekih posebnih želja jer... Ne znam, nešto je... Bez veze očekivati nešto od nekoga, sad vratno je ljubo. Jeste li vi proslavili ovaj smrt, je li vam iko čestitao? Čekamo, ja čekam da ne čestitam. Dugi dan. Tanak je. Da li je ovo još uvijek osmrt? Nije. Da vam kažem, ja se upravo spremam da molim ove naše teritorijalce kad dođe cisterna da mi daju dvije kante vode za 8. mart. Jeste. Nažalost, ali ipak mi žene, ja sam napravila kolač, stvarno, ratni kolač, ali kolač pravi. A ja išao na selo, donio ruža, želim. Pravih ruža. Umiram ovom 8. martu što je produžena zima, prošlih je sve bilo nekako sunčanije, veselije. A sad tako je kako je, što može. Eto mi. Danas je vam žena i treba bi nešto da muškarci da urade da bi obradovali žene kao njihov praznik. Sam išla u poštu i trčala sam od snajpera dole iz... I pomisla sam u sebi kaka smo dočekali. Da. Težak. Da, ja vabinam se nije tako otkrila. Danas je međunarodni praznik 8. mart. Ja sam čestitao mami praznik i poklonio sam joj čestitku jednu. Šta je pisao unutra? Draga mama, sretan ti 8. rat i da ga više nikada ne doživim u ratu. Je li 8. rat ili 8. mart? 8. mart. Nije samo cvijet, nego vidiš i ove su lapne. Evo, to mi je ovo ovako dvoje kad stane, to će biti pravo. Znači, 8. mart još uvijek moraš. Moram, šta ću, obaveze. Ima li smisla ovaj proslavac 8. mart? Pa što da ne? Reci mi, šta ti očekuješ danas da ti neko pokloni za 8. mart? Pa, prvo da ti kažem, očekujem puno, ali takva je situacija da se ne može i dovoljno da se neko sjeti da čestite. Možda ima smisla, slaviti, ali cvijeće nije pravo, metno je. Od čega je cvijeće? Svila, sve je svila, kombinacija svila plastika.